centar grada Novog Sada, a u njemu još jedan centar. Biti u centru obično je znak prestiža i obično su oni najbolji uvek u njemu. Kako izgleda centar, a u centru, viđeni iz nekoliko uglova, pogledajte u priči koja sledi. Jedna od fascinantnijih vizura grada. Retko ko, ili bolje da kažem, malo je onih koji su imali prilike da prošetaju baš ovuda. Složit ćete se da je pogled fascinantan. Međutim, nije malo onih koji ovu zgradu, gledajući od dole, smatraju ružnim objektom koje im kvari izgled grada. Ja moram da kažem da je kuća u Novom Sadu izazvala veoma negativne reakcije, s druge strane pozitivne profesionalne, struka je reagovala pozitivno, a ja sam bio nekako, imam tu sreću ili nesreću, da uvek, da često učestvujem u pravljenju nekih kuća koje provociraju. Mislim da je profesor Mitrović, koji se nekoliko svojih dela dokazao u Novom Sadu, pre svega, ako govorimo u kontekstu našeg grada, kao odličan arhitekta i da su njegova dela apsolutno obogatili arhitekturu ovog grada. Međutim, ovim objektom čini mi se da je napravio korak više zato što je on, ne samo zbog ekskluzivne lokacije i ekskluzivne namene poslovnog, odnosno hotelskog objekta, učinio da ovaj deo Novog Sada postane lepši i vredniji. Novosađani kažu, dobro, ne svi, ali oni koji su najglasniji i koji sebi daju za pravo da sude. Ova zgrada je ružna, ništa ne valja. Ali, struka kaže, ovo je jedno izuzetno arhitektonsko rešenje. Objekat koji je dobio prvu nagradu na arhitektonskom konkursu i mi smo na neki način i nametnuti investitor. Ja moram da kažem, ni investitor nije bio previše srećan u početku sa nama, jer nekako, znate, kao u svakom poslu, svi mi volimo da idemo nekim uhodanim, ili često volimo da idemo uhodanim stazama i da zapravo sarađujemo sa ljudima u koji imamo poverenje. Većina ga ne zna i nije imala priliku da ga upozna i u lice mu kaže ono što i toliko muči. On je profesor Arhitektonskog fakulteta u Beogradu, Branislav Mitrović, dopisni član Srpske akademije nauka i umetnosti, nosilac dve nagrade za životno delo i dobitnik mnogobrojnih arhitektonskih priznanja. Hotel Matijević je jedan od retkih slučajeva u Novom Sadu da je nakon raspisanog konkursa donešena i prva nagrada, a i realizovan objekt prema prvonagrađenom rešenju. Mogu reći da su članovi žirija konkursa bili predstavnici Saveza arhitekata Srbije, Društva arhitekata Novog Sada i gradskih stručnih institucija, odnosno javnih preduzeća. Mislim da bi to trebalo da je dovoljan dokaz da je stručni žiri bio na nivou zadatka i da je dono pravo rešenje. Da li Novosađani misle da znaju dovoljno o arhitekturi? Očigledno je da imaju taj stav. Ja, na primer, imam jedno zadovoljstvo da sam učestvovao u nečemu što je probudilo strasti i razgovor o arhitekturi. Naravno, ja moram vrlo društveno, vrlo lično i profesionalno odgovorno da stanem iza posledice. Ja ne znam da će ta kuća za 20 godina da ima kvalitet i pozornost sredine. Ali ako za 20 godina neki arhitektonski kritičar ili jedan kulturni, posvećeni i obrazovani građanin Novog Sada kaže, onaj Brana Mitrović i onaj ludi njegov tim su nam ipak pomogli da počnemo da razmišljamo drugačije o gradu. E, ako se to desi za 20 godina, više neće biti meni značajno da li sam ja ostao zabeležen zlatnim slovima u istoriji srpske arhitekture, ali će mi biti jako značajno da sam u jednom gradu ostavio malo sopstvene hemije.
Uz profesora Mitrovića, materializaciji ovog projekta doprineli su i njegovi kreativni saradnici, pre svega Siniša Tatalović, Žika Dović, zatim podmladak tima, Jelena Kuzmanović, Nemanja Zimonjić, Ognjen Krašna i Igor Pandić. Pa svaki arhitekta koji, čini mi se, ima kapacitete i potencijala da napravi izazov svoje sredini intelektualno, a najbolji način svojim realizovanim objektom, mislim da je profesor Mitrović apsolutno dokazao još jedan put da je savršen u tome i da je odličan arhitekta. Sarkofag i radijator. Dve kuće koje su nepresušna inspiracija onima koji vole da daju nadimke i pogrdna imena. Da li je ona kriva ili zaslužna za izgled ove zgrade? Mogu da prihvatim na neki način zgradu Srpskog narodnog pozorišta, međutim, verovatno bih kao autor nešto drugo pokušao da tražim na tom mestu, čak i u tom periodu. On ima nesreću što je njegova forma, njegov sadržaj unutrašnji hermetičan, okrenut je sebi. Pozorište je zapravo kutija, okrenuta je sopstvenom programu i nekoj. I onda je on već sam po prirodi svoje funkcije nekako zatvoren prema kontekstu i prema gradu. Između ostalog i to je na neki način njegova nesreća, a onda zapravo on zidom odgovara. Pa jeste to opterećenje bilo na neki način, jeste to i poziv za dijalog. Ali uzmite s druge strane, ovaj drugi objekat, Poštanske štedionice, koji godinama, on je napravljen u jednoj kvazi stilskoj produkciji. To je, mislim, ono što je uništilo Novi Sad. Ti stakleni, znate, vi sad imate jedan pokušaj stilske artikulacije jedne arhitekture, pravite opet staklene zidove, to ulazi u jedan konflikt, a uz to, znate, kad se uhvatite u problem stilskog oponašanja, možete veoma moćno da raspolažete znanjem o stilu i da vodite tu arhitekturu. U ovom kontekstu ne smemo zaboraviti, ima također sjajnih objekata. To je pre svega robna kuća Bazar, to je glavna pošta, to je Srpsko narodno pozorište koje, recimo, da je diskutabilno sa tog stanovišta, ali govorimo o modernoj arhitekturi, savremenog izraza, savremene materializacije, koje je zapravo novi milje Novog Sada koji je nastao 60. godina, pa evo nastavlja se i dalje. Vodimo računa o kontekstu i pokušavamo da se na neki način odredimo prema kontekstu. Da li da debatujemo sa kontekstom, da vodimo oštar dijalog ili da ga podržavamo. U ovoj slučaj je jedna ambivalentna situacija, znate, ovaj objekat pripada jednoj grupi objekata koju bi u jednom periodu mogli nazvati kao avangardne ili napredna arhitektura. Ima mišljenje da je Hotel Centar autentičan, nesvakidašnji, odličan primjer gradnje, a velika većina smatra da je to jedno od najvećih rugla ovog grada. Kako god bilo, ne ostavlja ljude ravnodušni. Zašto Hotel Centar izazvao toliko polemika? Čini mi se da smo negdje pročitali u stručnoj literaturi, odnosno da jedan prvi stručni osvrt na ovo rešenje je bilo da je ovo prvi objekat 21. veka u Novom Sadu. Mislim da strah, ako se može tako nazvati, građana o tome da se nešto suviše moderno pojavi u njihovom okruženju na koje su navikli, na kojim je vrlo poznato i familijarno, na neki način je opravdan, s jedne strane zato što su svi navikli da u centru grada ili njegovoj široj okolini bude nešto što je u skladu sa starom arhitekturom i nekim 19. vekom koji je obeležen novosadskog centra. Međutim, moderna arhitektura je ne samo sastavni deo naših života ili našeg vremena u kom živimo, nego ona treba da bude i to kvaliteta da može da se kaže da je kvalitet arhitekture centra i njegovog miljeja urbanističkog u stvari nastavljen, da ne kažemo, bogaćen novim objektima. Hotel koji je izgradio vlasnik industrije mesa Petar Matijević otvoren je krajem 2009. godine i odmah je privukao veliku pažnju javnosti. Ostaće dilema da li je to još jedan od arhitektonskih promašaja ili objekat koji najavljuje novu gradsku arhitekturu. Naš objekat je izazvao užasni pozor javnosti, negativno. Niko od tih građana koji se javljali na Facebooku i na ove sajtove na kojima su proglasili, ja znam veoma dobro, meni je to simpatično, ja volim da debatujem sa tim građanima Novog Sada.
Oni su rekli, hotel Matijević, najružnija zgrada u Novom Sadu. Onda su probudili kod mene ono iz stomaka, znate. I onda sam zaista počeo da razmišljam. Mene je gospodin Matijević u jednom trenutku, kroz našu saradnju, doveo u situaciju da razmišljam da li ću ja na kraju da stanem iza te kuće ili ne. Jer je kuća menjana. Ali, s druge strane, ako neko investira u ovom vremenu, vi morate imati prema tome jedno ozbiljno poštovanje koje smo mi imali. I mi smo pokušali, naš tim i ja sa njima, da nekako modifikujemo našu arhitekturu, da nađemo meru prema investitoru, prema kontekstu i ovom okruženju. Novi Sad nije reagovao na permanentno 20 i više godišnje uništavanje njegove konture, njegove grafeme, njegovog prečanskog ambijenta, autonomije i senzibiliteta. A reaguju na ovu moju kuću. Nisam ja sujetan što se to te... Naprotiv, ja sam pomalo i zadovoljan, jer sam, a vi ste već sami to u jednom trenutku pomenuli, možda malo i provocirao. Ili ovaj objekat možda malo provocira, znate. Naprosto, ne možete vi da napravite neku neutralnu i bezbojnu kuću ako želite da u jednoj sredini pomerite razmišljanje o prostoru. U ovom slučaju govorim o arhitekturi. Da je to bila bezbojna kuća, nas dvojica danas ne bi sedeli ovdje i razgovarali o tome. Ali mi se čini da je, i čini mi se da je kvalitet te naše kuće možda više, mnogo manje, izvinite, u onome što sam ja sa nekim svojim arhitektonskim zadovoljstvom i higijenom, zadovoljam onim što sam tamo postigao. Mnogo je značajnije što su građani Novog Sada počeli da razmišljaju, makar i negativno, o jednoj kući ili o svom kontekstu u kome žive. Jer da su tako reagovali pre 20 godina, ja mislim da bi Novi Sad bio danas grad kojim bi bili mnogo zadovoljni. Sous le ciel de Paris s'envole une chanson. Elle est née d'aujourd'hui dans le cœur d'un garçon. Sous le ciel de Paris marche. Šta prvo pomislite kada vam kažu Paris? Sasvim sigurno to je Eiffelov toranj. A šta vas prvo asocira kada vam kažu Novi Sad? Ova zgrada to sigurno nije. Međutim, postoji nešto što je zajedničko za Eiffelov toranj i ovu zgradu. Obe zgrade kada su izgrađene, nisu bile omiljene kod svojih sugrađana. Kada je Eiffel završio izgradnju svog gvozdenog tornja, naišao je na zgražavanje kod većine Parižana. Umetnici su pisali peticije. Govorili su da što pre treba ukloniti tu gomilu gvožđa koje štrči. Smatrali su da se ne uklapa u okolinu grada, da je ono ruglo i sramota. Ništa manje lepim epitetima nije čašćavana ni ova novosadska zgrada. Jedna od meni najoriginalnijih je nedonošče radijatora. Zamislite koliko je bujna mašta naših sugrađana. Kad govorite o Parizu, jeste, ta sredina je zaista jedna kulturna sredina koja na novo reaguje i otporom, ali tolerancijom. Ne mogu ja da kažem da su 1880, ne mogu tačno sećam, koje kad je Eiffel postavio za svetsku izložbu svoju čeličnu, gvozdenu tada strukturu. Naravno da je Pariz, pored svih onih istorijskih naslaga i stilova i vrednosti, bio zapanjen i potpuno frustriran. Ali taj Pariz je prihvatio i Bobur, nekih možda ne 100, ali 70-80 godina kasnije, sa Boburom i Rencom Pianom i tom mladom ekipom koja je tada krenula. Pariz koji je tada je na tom mestu u Parizu bile one kultne hale, to je bila, zvali su je pod navodnicima utroba Pariza. Pariz se budio sa idejom da dođe u hale na te njihove čuvene pijace i tako dalje. Dakle, sve je to otišlo i došla je jedna rafinerija pod navodnicima, jer je tako zovu. Ta rafinerija je danas brend. Ne mislim, verovatno, ova kuća u Novom Sadu možda neće biti brend,
ni Novi Sad kao ni Beograd nema tu energiju grada koja može takve kuće da iznedri na takvom nivou, ali nekako ja verujem, bio bi veoma srećan da ta kuća za 20 godina bude još uvek aktuelna. Možda ova zgrada i nije najpopularniji novosadski motiv, ali jedno je sigurno. Utisak ostavlja. Ali da bi vi dugo ostali u profesiji, morate stalno da pravite i sebi i okolini u kojoj delujete nekakve male provokacije. Naprosto, da bi držali jednu tenziju. Ako nema te tenzije, strasti, ako nema strasti, nekako čini mi se da nema ni prave umetnosti. Da nema provokacije umetnosti, a tako i u arhitekturi, ne bi bilo ni napretka. Provocirati znači biti hrabar i ići protiv volje svoga okruženja. Naprimjer, jedna gospođa građevinski inženjer dođe i kaže, ja sam stajao pred objektom i pratio, ja uvek volim da pratim objekte jer bez završnice nema arhitekture. Znači. I ona kaže, gospodine, koji je idiot projektovao ovaj objekt? I sad, znate, krenem vam isto ovako i umjesto da krenem u svađu, ja kažem, pa gospođo, slučajno ovaj. Ne, ja nisam mislila da ste vi to, ma rekao, gospođo, možda i jesam. Da li su arhitekte emotivni kada su u pitanju njihovi realizovani projekti? Ja sam tu veoma osjetljiv, veoma emotiv, ali sam spreman da podnesem. Znate zašto? Kuće su slika naših mogućnosti, deo naše hemije. Ja tu skoro posvećeno, da ne kažem religiozno, verujem. Mi u te kuće ugrađujemo neki svoj život, neko svoje znanje, neki svoj moralni i etički kodeks. Kuće smo pomalo mi. Što su kuće bolje? Pretpostavka je da smo i mi, da ih i mi možda pratimo. I ja zato verujem da arhitekta, a ja pripadam toj grupi, je i osjetljiv, pa ponekad i sujetan na ono kako reaguje sredina, ne samo profesija. Znate, meni su 19.000 ulaza na Facebook stranicu iz Novog Sada prozvali. Ovi mlađi kolege kod mene u birovu su se frapirali, oni su to doživeli užasno loše. Ja sam tek tada proživeo. Ja sam rekao, fantastično, e sad ćemo da vidimo. Znate, u trenutku kad se to desilo, ja sam još uvijek bio u dilemi da li za te kuće treba se potpišem ili ne. Jer je kuća pomalo menjana, znate. Kroz istoriju pa do današnjih dana, investitor i umetnik jedno bez drugog ne mogu. Znate, pravili smo kompromis, ja rekao malo pre, ako neko u ovom vremenu investira, ne možete vi da budete isključivi do bola. I drugo, pretpostavka dobrog druženja, da između investitora i nas bude nekakva rezultanta. Ja sam zadovoljniji kad je rezultanta bliža mojoj osi, jer onda verujem da sam više profesionalno onih verujući ispravnih stvari uneo u kuću, da nisam napravio nekorektne kompromise. Ne kompromise koji idu protiv interesa investitora, naprotiv, svako od arhitekata, bar oni koji zbilja ispravno i etično funkcionišu u procesu proizvodnje kuće, imaju odnos prema onome što investitor želi. Bez Matijevića ni ja ne bih bio u Novom Sadu danas. Ali da ratujemo moramo kad se ne slažemo. Pa ja mislim, granica, dobro, evo ovako, u fasadi, na nivou konteksta, u zoni kubusa, geometrije, ono što se eksponira prema gradu, smo mi postigli prilično u odnosu na konkursno rešenje i mislim da su to vrlo, vrlo korektno investitori poštovali. U ovom slučaju to je bila jedna laka fasada sa vertikalnim, više puta ponovljenim, u stvari perima, ako možemo tako da kažemo. I ono što smo mi videli na kao prvonagrađenom rešenju, to je bila jedna zapravo gotovo nematerijalna fasada u kojoj nismo znali
čak nismo bili sigurni od kog je materijala, ali sam efekat koji je pružao utisak je bio fantastičan. Znači, jedan savremeni izraz, jedan izazov Novom Sadu. Naravno, uz neke izmene koje su odnosile na cene, Brisolej pretpostavlja i kretanje prema suncu, odnosno zaštitu od sunca, to nije urađeno. I još neke stvari za koje ja duboko verujem da bi kuća bila još zanimljivija, još raznovrsnija i pre svega funkcionalnija u odnosu na održivost energetsku. Japanci kažu da je svetlost i senka u stvari materijal kojim se pravi arhitektura. Mitrovićev zapravo dvoslojna fasada koja se stoji iz jednog staklenog kubusa, koji je osnova samog objekta, i jedne čipke, jednog detalja, jednog ornamenta koji se pruža preko tog staklenog kubusa, u stvari jedna potreba da se napravi ta distinkcija između dve površine, da nismo sigurni gde je tačno ta razlika, da se na neki način takvim prostornim rešenjem uhvati ta senka i svetlost i da dobijemo jednu dinamičnu fasadu. U interijeru, osim kubusa, osim geometrije prostora, tu je investitor doveo svog projektanta interijera, više u dekoraciji. Ja nisam saglasan s tim i to je bio deo nečega što ja teško mogu da prihvatim, jer to je bliže onome što ja ne prihvatam u arhitekturi. Znate, usto, ja mislim da je taj hotel tu preko puta Srpskog narodnog pozorišta, taj interijer nije u nivou onoga što treba da bude u odnosu na ono kako mi doživljavamo kuću i kako smo projekciju kuće imali. Možda bi moj interijer bio nešto malo hladniji, možda nešto malo moderniji, možda nešto više usklađen sa onim što kuća šalje signale eksterno prema gradu. Mi ne znamo definiciju kiča. A šta je kič i šta je ugodnost? Gde mi ugodimo onome koji boravi? Jer sam ja imao veoma ozbiljne posetioce iz prostora kulture koji odlaze u Novi Sad, režija, gluma, koji su dolazili i recimo veoma, veoma pohvalno se izražavali o tom prostoru i o tom objektu. Ovaj objekat nikoga ne ostavlja ravnodušnji. Jedni ga kude, dok drugi mudro ćute, slušajući salve negativnih kritika. Oni pak daju prostor onoj opciji, možda mi svemu ovome nismo dorasli. Možda ovaj objekat ide ispred svoga vremena. Koliko se Novosađana seća šta se nalazilo na ovom mestu pre gradnje hotela? Evo slike kako je to izgledalo. Prosečan građanin sklon je stereotipima, a većina njih je opterećena strahom od novog. Pa čini mi se da je to jedna nesigurnost koja je sasvim opravdana, jedan osnovni ljudski poriv da se plašimo novoga, plašimo se promene. Uvek nam je lepo da živimo u onom u čemu do sad živimo i svaka promena nam izaziva jednu strepnju i neizvesnost. Najveći je posledica tome kada se naše životno okruženje dramatično promeni, kakvi su novi objekti. Jer arhitektura, ne smemo zaboraviti za razliku drugih umetnosti, u stvari je tu, ima vremensku dimenziju, odnosno ona treba da traje možda stotinama godina ili već kako to vreme nosi ili neki drugi uslovi. Tako da je odgovornost arhitekte da napravi dobro delo, u stvari veoma veliki. Reći će vreme da li je ovakvo arhitektonsko rešenje na ovoj fantastičnoj lokaciji u centru Novog Sada bilo dobro, ali ako možemo da se sakrijemo iza toga da su arhitekte ili kolege koje to razumeju da ovo već sada ima takvu kvalitetu da će zaista ostati, možemo da kažemo da smo mi sigurni da će vreme to potvrditi. Ja prvo hoću ovako da se zahvalim toj sredini, to znači građanima Novog Sada i investitoru, da smo uspeli da napravimo taj objekat, da nije takav objekat napravljen u drugim sredinama. U Beogradu imamo na arhitektonskim konkursima nekoliko pokušaja i nije napravljen u sredini koja je u situaciji gde su bili investitori mnogo spremniji. Dakle, moram to prvo da kažem, nije licemerno, nije dodvoravanje, jer nemam razloga za to da radim. Hoću da kažem Novosađanima da iskreno razmišljaju i iskreno napadaju ako misle,
ali isto tako bi voleo da Novosađani uspostave, ako i ovo može da pomogne, jedan kritički odnos prema onome što se radi u njihovom gradu i da naprave jedan front za pravu arhitekturu, ne misleći opet, i moram da ponovim da je ovo naše prava, ja verujem u to, ali nemam prava da namećem, naprosto mi smo pokušali da na neki način kažemo jednim drugim arhitektonskim jezikom, koji nije nepoznat u svetu, ne mogu da kažem savremen, to deluje malo čudno, nije nepoznat u svetu, kako se ponaša u jednom osetljivom gradskom okruženju. I uz to želim, kao što je Cepter na neki način našao svoje mesto i u arhitekturi i u životu grada, veoma bih bio radostan da se procenat onih nevernih, kojih je sad mnogo više, pomeri u zonu razumevanja i makar verovanja da je moja ideja, da je naša ideja bila iskrena i mi smo radili iz najdubljeg profesionalnog verovanja da pravimo jednu dobru stvar. Očigledno je da je grad veoma inertan za novine i da ćemo se vremenom saživeti sa tim objektom za koji stručna javnost misli da nečemu vredi. Setimo se samo kako su Parižani bili zgroženi Eiffelovom kulom, tražili su njeno rušenje, a danas je simbol grada i zemlje. Priča se da je književnik Kide Mopasane redovno odlazio na ručak u restoran na Torg, jer je to jedino mesto sa kog nije mogao da vidi njemu toliko omražen torenj. Možda i vi, dragi sugrađani, koji očima ne možete da vidite ovu kuću, kao i slavni pisac, dođete, popijete kafu. Jer je ovo jedino mesto odakle nećete morati da gledate. Sous le ciel de Paris jusqu'au soir vont chanter l'hymne d'un peuple épris de sa vieille cité près de Notre-Dame. Parfois couvre un drame, oui, mais à Paname.